sad ovih godina onako izdvojate, osim ovog COVID-a, što vam je onako bilo? Pa izdvojam da je jako smanjen promet putnika i vozila na graničnom prelazu Gradina. Presek pokazuje da u odnosu na prošlu godinu imamo manje 900.000 putnika i 203.000 vozila, što je ogroman pad. Pa gde ste putnici? Verovatno zbog COVID-a i zbog svega, mnogo manje se putuje, mnogo manje ima turista, a je očigledno da turski građani koji su obično putovali za Tursku iz Nemačke ili Zapadne Evrope putuju u mnogo manjem broju. Eto primjera, kad sam prošle godine bio ovde, kolone su bile tamo do nadvožnjaka. Kolone su bile po 100 metara, trenutno kolone, ko što vidite, ništa posebno. Kažu da je jutros bilo malo. Bilo je nešto malo, ali veća je gužva sad trenutno kod Bugara zbog popunjavanja obrazaca, ko što vidite na graničnom prelazu. Kod nas procedura traje manje od 10 minuta, možda čak i 15, ali ništa posebno, a kod Bugara trenutno veliko čekanje. E, to ću da vas pitam na kraju. Reci mi, kad je COVID bilo, kako ste se organizovali? Je li bilo tu nekih problema po vaše ljude? Ne, nije bilo nikakvih problema, hvala Bogu. Organizovali smo se da se zaštitimo na sve moguće načine, tako da i nije bilo mnogo prometa, ali prosto nije bilo nikakvih problema. Granica je bila zatvorena? Granica je bila zatvorena. Za sve? Osim za diplomatske i humanitarne misije. Da.